da, pa izvadi nas u moja usta. Prvi najbolji ja prezora. I gornji i donji. Rastori. A si imala i u donji i gornji, samo u donji. Ovo je mi je. Što si ti radila usta ti? Ona ima mnogo lepo usta. Što si ti usta radila nije jasno? Ne znam, pitaj. Nemam pojma. To je usta to. Ti kod da sad imaš ovdje? Da. Danas sam zadovoljna. Da, ali što se tiče, mislim ovako, čini ko sad imaš grupu, pa da nisi vadila, razumiješ? Da, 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 bila su duplo veća, ovako su sad moja. A kosa tvoja? Ne, ne vrati. Mnogo me ne vira takva situacija, pa što to ne vrati? Da li znaš da volim te kora, nije da u četiri. Išla, neko da me vozi, ili ja vozila, ja se ne oznajim, Ja dođem. Ne znam zašto ne legnemo malo na... Ne znam kakva je situacija. Ako sam pregla, već je... Ako sam bilo nešto kao kopljičica neke... Sad vremena posle... Šta je ovo? A neće se izvuče. Oh! Znači. Držiš, šta radiš? Ne mogu obučati bros. Ajde. Molim. Kaži mi života, i znaš što je ličio sad ovaj njegov komentar? Autobuska stanica. A? To ružno. A non stop dobacuje nešto? Ko? Stavila sam nogu ovako da menjam baterije. Šta stavila kao noge kod da se na autobuska stanica? I ja kažem, rekao, pa kako vidiš da jesam? Konstantno to radi, dobacuje. Sad ulazi, ja pričam s ovim dečkom, bili smo u trenutku sami, pošto on i on ulazi na ogledalo i ovako gleda. Da, da, jasno, ja videla to. A ništa nisam uradila, nisam mu se obratila, nič... Ja sedela okrenutim leđima, ovako, i kako sam videla, ja ovako, i on ovako. Kao fazon, tako. Zajebala se, on se čovjek stvarno zajebala. Pa nek se zajebava, ali nema potrebe da mi se obraća, ako mu se ne obraća. Nek se sprda s kim hoće, ali ajde sad da mu se obraćam, pa da se sprdamo zajedno. Da. A ništa mi nije progovorila. Ja nju poznajem. Da. Sam jako loše spavala. I malo mi je bilo. Malo. Legli smo u 6, dok smo zaspali 6 i 15, u 10 i 15 već u 4 sata sam. Da. Ja sam kasnije legla. Baš je malo. Ja ne znam ko sklanja onu zelenu kantu odatle. Ma ne daju da stoju da smo slikanje. A ne daju? Pa realno, da. Pa realno, da je nikako. Onda sam ja pogrešila što je to uneto uopšte. No dobro, uneseš preko dana, ali vjerojatno ono pred emisiju su i četražne da se iznesi. Pa da, loš kada. Ona i ja, o. Slobodno pitaj, imaš pravo na to. Oko organizacije, oko svega. Ranije je stvarno ono bilo odvratno. Kad se ovaj dogovaraju, to je ovdje baš strogo kaže. Baš. Kad se dogovaraju? Pa da. Da. Sad ja tebi da kažem da ja utičem da. Šta ćeš ti da radiš sa budžetom, koga ćeš da potrčka, to je strogo da. Bilo zabranjeno i na farmi i ovdje.
Pa da. Nije u redu kako? Pa nije, naravno. Zašto si vođo, sam ćeš odlučiti po Bogu? Ali je ga bilo i toga, bilo svašta. Na razne načine. Biće frke, žao mi ovog deteta opet. Anita. Ona će tek sada poludi, jer zna da će te izgubi pored ovaj. Zaljubila se. A iskreno i, znaš, ipak je on momak iz javnog života, znaš. Bio je s kim je bio, znaš. Ona je u tom periodu da ima dete, razumeš? Za brak, za porodicu. Pa, e sad, jedino ako želi da ima, znaš, ono, te neke. Ali dobro, zaljubi. Pa oni se zajedno naredno da se umali još u dvojici. Pa su neke druge da je preuzeli i to. Ali nema veze. Nego... Stvarno nisam čula, niti imam pojma, ali kažem... Ako se slučajno desi da sad uđe ranije, to će biti i karabu. Znaš, jer ona je još uvek... Ona se skenjala pred ulazak zbog Sara, jer su se posvađali. Da. Jer ona ima neke emocije prema njemu, a i on prema njoj, bez obzira što su imali sranja. Razno razne. Da, on je odgovara. A da, ali on je uvijek se izjašnjavao lepo. Da. I bili su, ona meni kaže, 3 dana skupa letos, odnosno posle zadruge. Da je on nešto nju slagao, ne znam gde, ona ljubomora se čuje Bož posle sina. I nije bio tu, nego negde tamo i onda nas to karabao. Pukla sam. Da ti naruči pesmu Pukao sam, brate. Odlična pesma, hit. Sad će to da prođe. Naravno. Ali kako da prođe? Kad non stop pa vreme, 10 meseci, uvek će pa da me zna. Se setim pa tog hoće, toga. Ali vreme leči sve, pa vidi bolje to nego da ste dublje otišli. Onda bolje. Bi tek bilo sranje. Da. Jer ova uleće kad hoće. Ne zanima niko. Ne zanima ništa i niko. Bolje. Ja na meni bi se kola slomila. Čekaj, Beogradske, totalno pobudele, sedi malo rakije. Smiri se. Smiri se. Mam ište malo pobezno. Jaj. Glasano mi je, kad će neki haos? Hajde napravimo neki haos. Pa, ajde, ne znam. Biće svakako večeras. Pa je to što peš. Dosadno je, previše je mirno, ne mogu, ja sam hiperaktivna. Ne mogu. Da šetam, zima mi. Ali zima, brate. Da. Ali šetam, sad sam baš htjela da šetam, ali ona mokre kose ima. Ujeba me. I mene ujebaš i juče. Što? Kažu mi, treća ti fizura 5 dana. Kaže, koliko hiljada neko može? I? Prala sam kosu danas. Mislim, jesu mislili na 5 dana ili 5 sati? Izgleda na 5 sati. Malo su se pomešali. Je to tvoja kosa? No. Znaš kako njoj je lepa, ona kratka kosa, vidjet ćeš. Ne da mi se kao sviđa. San. Kao lutka je. I ne znam šta će ti ta metla... I to je bez... pitam, rekao, jel neću staviš? Neću. Ali ajde da mi šalje... stoji bolje. Ali ajde, stoji bolje od one dužine. Da, ono je prelepo sve. Nego da se uporedi uopšte. Pa jebik. I zadnji dan mi šalje, desi kod frizera, rekao šta ili sad radiš? I ona šalje sliku, ona dobra. Ja sam jedno mesto, ja bi ovo sad... Dokle je tvoja dužina? Paž, ovako dovcu. Ja bi to pola sad osepla do tvog paža, od te dužine dole propale, ja bi to osepla pola da ravno. Ne mogu, tek sam je stavila. Žao.
Da, ona može i na dogradnju da odseče, da je ostane da. Samo dovde i na dogradnju. Pa ja o tome pričam, je lakše i veliče. Kosu, ali da ne odseče njenu kosu. Kvalitetna. Moja kosa je kvalitetna. Ne, ne, kraj, ove, na dogradnju. Pa vidite se na korenu. Na dogradnju, samo krajeve, samo krajeve. I bolje će da pada, lepše će da pada. Malo, samo nešto. Znači. Šišu mi je bre kad sam sad bila. Eto, samo malo. Krajeve. Meni porasla. Ili baš se kidaju. Prošle godine sam lepa, da. Zdrava. Da. Prirodno mi je sad sve i kose i boje se. A meni tako dođe period, meni bude dosta samo šiša. Imala sam dotak. Pa prirodne žene su seksipilnije. Zato je Milica privlačna. Kako da ne, ubi se, evo, polomiše kapiju, polomiše kapiju za mene. Ne zna kako da. Će, kako će obezbeđenje da ih obuzi. Joj, srce. Ja sam ga najbolj skroz. Evo vam se. Joj, Bože. Nadam se da mi neki mladi perspektivni godin, gospodin do 25 godina čeka na polju, kad izađemo da osnujemo životnu zajednicu, da budemo životni saputnik, moj plač, moja tuga, moja sreća, moj čemer i moj jad. Vidim se. Sreća. Rekla sam. Moja sreća, da delimo sve. I na kraju dolazi beba. To ćemo u zadruzi seta. Jao, Đedović, uđi. Ništa ti ne bi pomogla. Ne znam da ne bi. Znam da ne bi. Meni nema pomoći. Dižem ruke ili samo od sebe. Kad će nešto da se desi? Nešto, znaš ono? Sad kad uđe Dejana. Neće. Ja ne znam, ja imam neki utisak da će Dejana se pojavi od ovog. Ja. Nemam šans. Ja vam kažem ti, ne liči mi na njega, čisto sumnjam da bi se pojavio. Trikala, znam ja ti časa sam. Daj Bože da grešim, ne? Neke osjećaje imam tako. Ću, pa ti si, znaš ti šta bi to bilo ovde? Jo, ja bi samo volela, kunem ti se. Imam neke svoje razloge zašto bih volela i mislim da bi to bilo top. Mada ne bi bilo toliko dobro za drugi. Da li znaš da volim te korani? Ne, on nikoga, znaš ono, nego... Verovatno, pošto ja vidim po meni kako se ponašaju i kad ulaze u konflikt sa mnom, uvek njega diraju. A on... Nije baš ono naš neko ko će da ćuti i to. Oj, naravno, da nije. A... Ide, treba da ćuti. Ne znam. Ne, on je redak i ja znam da se on ne bi tako sa mnom svađao. Ovaj... Da nije bio s njom. Sam. I uvijek mi... A vi ste svađali? Ubro oči valjali nivo je sa mnom. Ta sam, katastrofa. Jao, pa to je bilo ludilo. Rat, ozbiljno. Stvarno, oni se zna. Ali ovaj, okej, okay, meni je to... Kad su zajedno bilo... Svađa si sa Đedovićem, to su dobi. Ma sa svima, ali nebitno, mislim, to je bilo onako baš jadno sve, ali nebitno. Ali ono, da ono, kad god se sretnemo stvarno, nije meni mnogo drago. Zavzirat. Pa da, sećam se kad nam je bila svadba, kad si ti došla. Pa naravno. I izgrlili ste se. Pa naravno, zato što je to sad druga priča. Pa i s mensurom si sad. A? Sad si s mensurom, okej. Okay. Ne, ne, ne. Pozdravili smo. Evo mi ga moj bf, doći ga ti tako. Da nas nima svađa. Bf, on je preglučio ovo je bilo. Happy socks, Marko? Da. Tako.